To je jedna vrsta pritiska na našu zemlju, pritisak na našu kompaniju. Toga će biti sve više i više. To je sad igra nerava, otprilike ko duže izdrži. Mi imamo problem što smo sami, jedini, opet protiv onoliko zemalja u okruženju. Koliko će puta još najava bombi biti, to sam Bog zna. A bit će, ja mislim, još sve više i više, jer nama dolazi sezona gde će naši ljudi želiti da idu u Grčku, u Španiju, u Italiju, koje kuda. Aerodromska zgrada će biti puna putnika u 2, u 3 na noć, u 4 ujutru, u 5, kad god doćete, što redovni, što čarter saobraćaj. Sami letimo iz Beograda za Moskvu, nijedna druga kompanija ne ide. Da li tu ima ekonomske opravdanosti ili nema, ne znam i ne interesuje me. Ali ono što je činjenica, to je da svi naši putnici treba da budu bezbedni. Odnosno da se osjećaju bezbedno kad sednu u avion ili za Moskvu ili iz Moskve za Beograd. To da li će da neko od njih vidi borbeni avion koji je prišao, apsolutno ne treba da ga se dotiče, jer pilot koji sedi ispred vodi računa o tome šta će da bude. Tako da ovo će potrajati, ja mislim, dok se ta igra, odnosno dok se ne završi taj sukob Rusija-Ukrajina, i posle toga će to još godinama biti problem